Imaš godina, bre, šta ti radiš? Jesi tu panduri, a? Jesi tu panduri? Ajde, Policija sve to dozvoljava, evo ga pripadnici policije dozvoljavaju da tuku dečka, evo još pripadnika policije. Ovi vaši ćaci idu i napadaju građane ovde, vi sprete blesavi. Pravite se blesavi, dečko ništa nije uradio. Dođi ovdje, priču s ljudima, bre, raspala. Koga šutiraš, bre, ti na prošlo? Ja ne verujem da je šoman. Evo, Svi od ograde, alo, momci. eto vidjeli ste, to sve sam snimio, znači policija nije štitila građane, oni su preskočili ogradu. Hoćete da vam kažem koga je napao, pripadnici policije? Hoćete da vam kažem policija, hoćete da vam kažem koga je napao, ko je preskočio ogradu, vas to ne interesuje. Hoćete da vam kažem ko je napao njih? Evo, dođi ovamo. Ovaj krupni, dođi ovamo ti! Dođi ovamo, evo ovaj. Evo on je napao, evo on. Evo taj. On je došao. Evo on je naš. Ovaj sa kapuljačom je taj, to ti je prišao, ima ga na snimku. Imate na snimku. Dođi ovamo. Dođi ovamo. Dođi ovamo, nisi ti došao ovde u Beograd da napadaš ljude, bre. Šuti ovog majmuna. Šuti ovog majmuna, brate, provocira ovdje debilcina raspala. Sve ti daći s tim telefon, evo napišiš u kurcu. Jebe mi ti mamu ustašku pičku u raspala, znaš? Ti si smirira, jebe mi ti mamu, evo ti.